Jesmo li to nekada imali veće plate ili jesmo li nekada imali veće penzije? I mi ćemo u narednih mesec dana obezbediti jednokratnu pomoć, finansijsku podršku svim penzionerima u Republici Srbiji u minimalnom iznosu od 4.000 dinara. I bilo je da neće biti novca za penzionere za jednokratnu isplatu. Znate li šta znači penzioneru u Babušnici kojem donesete još 3.000 dinara? Građanima to obećavamo, da će na kraju 2025. godine prosečna plata u Srbiji iznositi 900 evra, a da će prosečna penzija u Srbiji iznositi između 430 i 440 evra. Koliko vam znači ova jednokratna pomoć? Ništa mi ne znači, neki vrati ono što mi uzeo. 2 godine uzima po 5.000. To je već 120.000. Jeste u penziji, gospođo? Jeste u penziji? Ko ti plati penziju? Ko ti plati penziju? Ja sam učiteljica u penziji i ovde sam zbog svoje dece i zbog svojih đaka. Mislio sam da je sve gotovo, da nemamo nikakve šanse. Međutim, ova deca, moji unuci su u meni probudili ponovo energiju i evo ja sam sad sa njima, ja branim njih kad oni protestuju, oni brane mene. Ja se svaki put pitam kad uđem u prodavnicu, ako ja ne mogu sebi da priuštim neke stvari koje sam do juče mogla, kako će neko ko živi od 8 ili 9 hiljada? Strašno. Ovde sam danas za bolju budućnost mojim unucima. Studenti nas motivisali normalno, mladost naša. Ostaje sa korupcijom, dosta. Kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Hvala bako!